Dame i gospodo, dragi prijatelji, dobroveče, dobrodošli na svečano otvaranje izložbe crteža i skulptura našeg Branka Milanovića. Ja ću da vam pročitam, da bih Dragiši uštedeo vreme, da vam pročitam kratku biografiju Brankovu, koji je znači naš, naravno, čovek, a svečano će izložbu da otvori Dragiša Obradović. Ne znam tačno o čemu će da priča, čućemo. Dakle, ali, Branko Milanović je rođen 84. godine u Kraljevu. Diplomirao je na Fakultetu primenjenih umetnosti u Beogradu 2009. godine i stekao potvrdu mastera na odseku primenjeno vajarstvo u klasi profesorke, jel, Zorice Janković. Da mi ne prebace da upotrebljavam nekorektan jezik. Na Akademiji likovnih umetnosti, odnosno umjetnosti u Trebinju, Univerzitetu u Istočnom Sarajevu, radi od 2012. godine u zvanju asistenta, od 2016. u zvanju višeg asistenta, a od 2020. u zvanju docenta na katedri vajarstva, sitne plastike i medaljarstva, gde predaje na predmetima vajanje sa tehnologijom na osnovnim studijama, izrazu skulptorskim materijalima i istraživanju u crtežu vajarstvu na master studiju. Učestvovao u postavljanju godišnjih i završnih izložbi studenata Akademije likovnih umjetnosti Trebinje. Član ULUP UDUS-a od 2011. godine. Pre nego što dam reč Dragiši, da pozdravimo autora jednim aplauzom. Ovako biografija to zaslužuje. A sad ćemo Dragiši da damo reč, a ja ću da mu dam ovaj mikrofon. Lučić pita o čemu? Naravno o čemu. Branko Milanović je pred nama, vajar, naš Zrenjanin, poznati vajar. Evo ja ću nekoliko reći. Imao sam nameru da usmeno govorim jer Branka poznajem, poznajem njegovu skulpturu, poznajem njegovo stvaralaštvo i domete do kojih je stigao. Međutim, pošto se radi o ozbiljnom vajaru, ja nisam želeo da improvizujem, nego sam postavio na papir da ostane dokument. Ja, međutim, tu je sada i slušali se, mogu da mikrofon, da mogu da se snime, ono da kažem. Pre svega moram da istaknem da je evo treća generacija u Vrnjačkoj Banji na likovnoj sceni. To je uspešno. Branko je jedan od najuspešnijih u toj trećoj generaciji. Računam onu generaciju prvu kojoj ja pripadam, drugu kojoj pripada neki nešto mlađi, i evo ovo su najmlađi. Večera su sa Brankom, sa nama i njegovi drugovi iz te generacije. Ja ih pozdravljam i želim da oni nastupe u ovom prostoru. Evo, Branko je krenuo, pre neki dan je završena izložba Mladena Lazarevića i drugih, i evo, mladi nastupaju. Brankov iskorak je autentičan i beskompromisan. To potvrđuju njegove brojne samostalne i kolektivne izložbe. One su pređene u zemlji i inostranstvu i skoro su sve referentne. Na svakoj od njih Branko pokazuje kvalitet svog vajarskog izraza, gde je očigledno duboko promišljanje, poniranje u složene slojeve vajarske materije. On je sledbenik moderne, koju ne oponaša, već je čita kreativno. Obogaćujući novim oblicima, a oni nisu ponavljanje ranijih rešenja. Semantika moderne je dobila nov senzibilitet u Brankovim skulpturama. Tako je njegova prva apstraktna ostvarenja sadrže harmonično jedinstvo, estetiku lirske metafore i ritam proporcionalnog reda. Formalno, ta skulptura je geometrijska,
i jednostavna. Međutim, u toj jednostavnosti se krije sažeto promišljanje oblika ili kompozicije iz koga su nastale skulpture, čiste likovne individualnosti. One u dobroj meri nosi poruku koja upozorava da je danas u prirodi i u ljudskom delovanju prisutna agresivna destrukcija koja je postala stanje od koga treba spašavati sve prirode i čoveka. Taj stav se posebno očava na njegovim najnovim skulpturama manjih dimenzija, to su ove male skulpture, gde su čistoj i definisanoj geometriji suprotstavljeni rustični oblici, koji u sklopu kompozicije nose dinamičku ekspresiju. Taj izraz sugerira da su red i harmonija ugroženi. Umetnik to primećuje i formom svojih skulptura sugeriše prisutnu opasnost od narastajuće disolucije oko nas. A kad je o crtežu reč, treba reći da su oni samostalna istraživačka avantura, oni su katkad crtačka arabeska, ali i likovna poetika koja samo na izgled ima drugačiju semantiku od skulptura. Međutim, to je priroda crteža i Branko vešto neguje osobenost tog likovnog medija. Crtež tada postaje istovremeno kreativna igra u kojoj se naslučuje novi skulptorski izraz. Branko Milanović je autentični sledbenik moderne i u najboljem smislu te reči svojim skulpturama i crtežima stoji superiorno, recimo, nad konceptualizmom koji je premrežio javni prostor i nametnuo se umetničkoj sceni kao vladajući stav. Na svojim brojnim izložbama Branko dokazuje vitalizam umetnosti i svojim delovanjem se suprotstavlja nekulturi, ali i ovoj, da kažem, umetnosti, po navodnici konceptualizmu, koje je duboko ogrezla naša stvarnost. I na kraju, Branko je bio polaznik škole za likovne talente u Vrnjačkoj Banji i uz Maricu Kitušić, njen najuspešniji polaznik, a polaznika je bilo preko 300, mnogi od njih su završili fakultete umetnosti, arhitekture i dizajna. Želim Branku uspešan rad, dalji rad u skulpturi i da nas zaista na isti način danas lepo predstavi. Ja ću samo kratko da se obratim. Pred svega, htio bih da se zahvalim biblioteci kao krovnoj ustanovi koja je pružila šansu, pre svega meni, ja ovim putem bih se zahvalio za sveukupni trud da se ljudi koji se prosto bave likovnim stvaralaštvom, i ne samo likovnim stvaralaštvom, ima tu i razlih drugih stvari, dala mogućnost i prostor da se ljudi predstave. Nastavili smo to da radimo. To je ovako vrlo lepo i hvala vam na tome. Hvala vam što ste meni omogućili da se predstavim publici ovde. Zahvalio bih se profesoru zato što stvarno od svojih početaka ovde smo zajedno i naučio sam dosta i prosto mislim da je lepo se me predstavili u ovom tekstu do sada i lepo se prepoznali konkretno kod ove skulpture. Upravo ta borba se osjeća, to što danas je beskompromisno, narušava se upravo i priroda i sve, prosto kada ostavimo taj trag vidljiv u materijalu, treba da se prepozna kao takav i mislim da je bitan i za skulpturu, bar za moju skulpturu jeste. To se vidi, da. Hvala. I hvala svima vama koji ste došli ovde da veličamo veče i hvala Jovani, ona je bila zadužena za catering. I da pređemo na catering. Izložba je otvorena.